Idemo mi na našu temu. Da li možemo da kažemo da je napravljen makar mali pomak u političkom smislu? To se svi pitamo posle onoga što se desilo juče kada su predstavnici većine i predstavnici opozicije seli za zajednički sto. Čuli smo i o čemu su pričali, kako ko vidi put ka fer i poštenim izborima. Čuli smo zahteve, čuli smo rokove i već jedan deo odgovora koji ukazuje da neće sve baš tako lako ići. Šta znamo posle jučerašnjeg dana, a šta ćemo znati posle sutrašnjeg? Da li je na vidiku možda normalizacija izbornih uslova, normalizacija opšte političke slike, ili je ovo još jedna polazna tačka posle koje nastavljamo postavljanje starom i ne baš po dobrom. Evo, o tome ću razgovarati sa mojim gostima. Među nama večera Zoran Stojiljković sa Fakulteta političkih nauka i Zoran Alimpić, član Gradske izborne komisije. Dobroveče i dobrodošli i hvala vam mnogo što ste došli. I sad, profesore, verujem da i vi, kao i onaj deo javnosti koji to zanima, ste analizirali prvo te slike koje smo videli juče, pa i sama slika nam je neobična, jeli, da se sedi i da se razgovara, pa i zahteve, pa i komentare koji smo čuli. I šta danas mislite o svemu? Mogu na početku da imam dve, tri suvišne rečenice. Ja se nadam da ću za života videti fer i demokratski izbore, tako izmenjen izborni sistem, da se građanke i građane Srbije pitaju ko dolazi na liste, makar koliko iz stranačke hijerarhije i oligarhije, ko plaća one koji se kandiduju da nas predstavljaju i u, recimo, nekoj zoni u kojoj je taj koruptivni uticaj novca koliko toliko kontrolisan. To će potrajati. Ovde govorimo o minimalnim preduslovima neposrednim i sažete ova tri zahteva. I sad vidite, to je sad jedna igra u kojoj vlast igra igru kooperativnosti. Gospođa Brnabić kao predsjednica Skupštine je izabrana zato što može da igra isto onako kao što su igrali njeni prethodnici u predsjedniku parlamenta, jer ima pun autoritet već i u stranci kod predsjednika Vučića, a može da bude i neko ko vodi relativno pristojne razgovore, pri čemu je za vlast najvažnije da stvori sliku o svojoj kooperativnosti i izlaženju delom u susret zahtevima opozicije, onim koji se donose u posljednjem trenutku i koji mnogo ne bole i ne dovode u pitanje ovo pravilo koje gledamo 2012. da oni su majstori za organizovanje i odgovor na pitanje kako da organizujem izbore koje sam unapred dobio. Ali vas iznenađuje to? Čuli smo šta je kao načelno, o čemu možemo da se razgovara? Da se može razgovarati o ove dve pretpostavke, a da je treći minimalni zahtev nešto što je neprihvatljivo, odnosno što, Bože moj, ruši i traži ignorisanje ustavnih i zakonskih normi inače. Da pročitamo precizno. Da kaže, treću tačku ne možemo da prihvatimo, to je izjava Ane Brnabić, jer zadire duboko u demokratske norme i principe, traži se da se nekome nasilno skrati mandat ili produži mandat, što je otvaranje Pandorine kutije. Je li, po vašem mišljenju? Što se inače radilo, pošto su ljudi podnosili ostavke disciplinovano. Prednost vladajuće stranke što je ono užasno ima disciplinovano i taj srednji aparat i poslanički kor i biračko telo i može to da izvede. Inače, to nije ništa neobično. To se može rešiti ili nekim lex specialisem sa malim izmenama ili izmenama koje se lako mogu usvojiti zakona o lokalnoj samoupravi onda gde se on bavi izborima u lokalnoj zajednici, ali služi zato da, recimo, onemogući i prihvatanje tih minimalnih izbornih uslova. Šta će raditi opozicija? To je malo veći izazov. Dobro, ajde, ostavimo to za malo kasnije. Da pitam vas, gospodine Alimpiću, kažu, još je sam predsjednik rekao dajte našim političkim protivnicima uvid u birački spisak, pa je to i ponovio. Sada vidimo, to je jedan od zahteva na koji je pristala i nova predsjednica Skupštine Ana Brnabić. Kako vi gledate na to? Jel verujete zaista da ne da će biti dat uvid, nego da će taj birački spisak biti sređen onako da odgovara realnom stanju u našem društvu? Treba imati u vidu da je juče bio 1. april, dan šale, pa onda su mogli da daju ta obećanja i da kažu da je to sve u redu, da se slažu sa prva dva uslova. Što se tiče ta prva dva uslova, znate šta,
oni to kažu zbog toga što je to nešto onako dosta neodređeno. Oni kažu, pa evo, napravit ćemo komisiju, pa vidjet ćemo spisak. Ali to je jedna stvar za koju su oni tvrdili ranije da je to već tako. I da već sada može svako da vidi birački spisak. Pa to može svako za sebe, tako, ali ne možemo da vidimo kažu, ništa više od toga. Pa svako može da vidi birački spisak. Tako isto i ovo po pitanju, znači, javnih servisa. Mm-hmm. Oni kažu, pa javni servis radi u korist opozicije. Oni su nezadovoljni sa javnim servisom. Da, zato što su to tako neodređene stvari gde mogu da pričaju gluposti. Sa ovim trećim uslovom tu imaju problem zato što je to dosta egzaktna stvar. Jedna matematička, znači datum treba da se odredi. Znači, tačno je da po zakonu predsjednica mora sutra da raspiše izbore za drugi. Razumijem vas, ali ajde da se zadržimo na biračkom spisku. Vi kažete oni su navodno pristali na nešto što je, eto tako, neodređeno. Je li to baš tako? Dakle, da li mi sada treba da mislimo da predstavnici opozicije nisu vrlo konkretizovali stvari? Šta to znači preciziranje biračkog spiska? Zahtev taj minimalni koji je dat, to je minimalni zahtev, znači da se oformi komisija u kojoj će biti predstavnici opozicije, koje će biti predstavnici nevladinih organizacija i da ta komisija, znači to telo, ima, što kažu, izvršno ovlašćenje. Neka znači, da zaista, ovlašćenje. Tako je, da može, znači da radi sa tim spiskom. Znači da ga proverava, da gleda, da utiče na njega, da ne dozvoljava da se na njemu upisuju oni koji ne treba da budu na njemu. Znači da nema prijavljenih na kućnim brojevima nula, da nema prijavljenih u trafostanicama, da nema preminulih osoba, o tome pričamo. Da sad tehnički kažemo, na primjer, uzmete sve koji su na broju nula, jednostavno ih izbrišete. Uzmete sve koji su prijavljeni u nekim kućama, stanovima, adresama gde niko ne živi. Znači na trafostanicama, na nekim vodovodnim pumpnim stanicama. Znači, obiđe se to pešice, vidi se koliko ja vidim već je obiđeno uglavnom. I jednostavno se ti ljudi izbrišu. Znači, postoji tu jedan veliki broj birača koji mogu odmah da budu izbrisani, ali, kako da kažem, to nije juče ništa dogovoreno. Samo je načelno rečeno... O tome to može da se razgovara. Načelno prihvatamo, znači, razgovarat ćemo o tome ali, u nekim budućim danima, znači, vidite. I dok to operacionalizujemo, ako operacionalizujemo, bit ćemo duboko umarili. Tako je. Ono što se juče videlo jeste prvo da su, kako što bi narod rekao, uprepodobili se. Meki ko pamuk, ne vređaju, ne viču. Znači, šta hoćete da kažete? Pa hoću da kažem da to nisu oni pravi naprednjaci na koje smo navikli. Jedan od razloga je što nije bilo kamera unutra da ih snimaju, a drugi razlog je taj što oni sada žele da, kako da kažem, da malo smire situaciju, da prevare te predstavnike opozicije, da ih privole, da oni pomisle da eto može se napraviti neki dogovor, pa da eto ipak izađemo na izbore. Sad ispada da su oni neki naivni ljudi, povodljivi ljudi koje je lako prevariti. Pa vidjet ćemo šta će se dogoditi. Znači, hajde sam da nastavim sa profesorom Stojinkovićem. Zbog toga ja mislim da treba da pričamo o tom trećem uslovu za koji su rekli da nije prihvatljiv. Doćemo i do trećeg uslova, do lokalnih izbora. Jer je opozicija jasno rekla, ovo su tri minimalna uslova, bez njih nema dalje jasno ni razgovor. Mi, ili tri ili ništa. E sada, dok mi pričamo o biračkom spisku, još juče se pojavila informacija iz Stranke Slobode i Pravde u Nišu da se praktično iz minuta u minut upisuju novi ljudi. Evo danas nova vest. Kažu, direktor Centra za socijalni rad u Žitorađi je u decembru glasao u Žitorađi, a danas je već prijavljen u Nišu i to ponovo saopštava ista gospođa Jelena Milošević. Ona je narodna poslanica iz Stranke Slobode i Pravde. I to je rizik kad imate delimično organizovane lokalne izbore, što onda transfer birača jako olakšava. Ali čemu mi onda pričamo? Ako se ovo dešava, ako možemo njoj da verujemo, dakle, ako se ovo dešava, a umeđu vremenu se ovde kaže da pričat ćemo o biračkom spisku. U određenim okolnostima, kad ste pod pritiskom, kad i javnost već reaguje nakon 12 godina gledajući isti scenario nervozno, onda vi pokažete nešto dobre volje, a na taj način da vas to previše ne obavezuje. Dok mi dođemo do toga, šta će ta komisija raditi, da li će imati neka izvršna ovlašćenja, kako će se te odluke realizovati, ili dok recimo
vi to bolje znate od nas kao medijska ličnost. Dok završimo sa pričama o izbornim uslovima, hoće biti, neće biti, dok počnemo da govorimo ko se prijavio, čija lista je potvrđena ili nije, koliko će vremena ostati da otvorite pitanja kampanje. S druge strane, to sam počeo da pričam, zašto je to važno? To je važno da stvorite tu vrstu utiska i da kod, recimo, ljudi koji vrlo periferno učestvuju ili prate političkog događaja, vi stičete jedan, vidi, ali ovi su zahtjevni i preteruje s druge strane. Evo, dali su im 2 od 3, pa. Da li će to nešto promeniti stvari? Hoće promeniti stvari jer s druge strane ovi igraju sve igre, paralelno rade ovo što su uvek radili, s druge strane stvaraju utisak kooperativnosti, šalju signale, igraju na 3 razboja i prema inostranstvu, dok pre izbora za Evropski parlament neko nas uopšte i posmatra još uvek. A s druge strane, opozicija ne sme da napravi ni jednu od 4 greške koje je napravila. Ja nerado kritikujem opoziciju zato što igra u neravnopravnoj igri, sa olovnim nogama, što kažu teoretičari, trči igru, ali pazite, prvo, ne smeju da ponove grešku koju su napravili tražeći ultimativno izbore odmah do kraja godine i bez promene izbornih uslova. Znači, sad moraju insistirati na promeni izbornih uslova. Dobro, znači ne smeju da pristanu na izbore 2. juna, manje ako, ako do promena ne dođe. Ja sam rekao na početku. Koje su preostala 3 zahteva? Rezervisan odnos prema razgovoru o minimalnim uslovima, nadajući se da ćemo imati nekad neke izbore posle kojih će, recimo, onaj ko izgubi čestiti pitati onom koji je pobedio, onaj mu se zahvaliti na fair borbi, konstruktivnom dijalogu, šta god. Druga stvar je, vi morate pokriti sva izborna mesta, što je u opoziciji u Beogradu još uvek problem, kontrolno. Treća stvar, vi morate ići u izbornoj formuli koje bukvalno ni jedna komponentna ne pada ispod cenzusa. Ne gubite ni jedan glas, što nisam siguran još uvek da umeju da naprave. Ovi su krenuli sa Pokretom za narodnu državu. Znači, koliko god se bunili, recimo, SPS-u, da ih to krajnje marginalizuje, bit će uvučeni svi u kolonu. Ako treba, bodri će se i za 10.000 glasova radikala da budu na toj strani. Znači, da obezbede da cenzus prođe svako? I četvrta stvar, morate da nametnete svoju agendu, a ne da igrate po nečijoj agendi. Stalna ta priča o vratolomija u spoljnopolitičkim destinacijama, pokretanje pitanja koje je isključivo u okviru vlasti da predsednik Vučić sam vodi politiku neko sluštine, je pogrešan potez u odnosu na to da su ovo lokalni izbori. Beogradski su izbori na neki način lokalni izbori. Hajmo sada i vi morate nametnuti teme. U Beogradu je najlakše pokazati koliko je to jedna niskokapacitetna, koruptivna i klijentelistička mreža koju drži vlast dosta neuspešna. Da, i sada slušajući gospodina Stojiljkovića, koji nam kaže opozicija čak i u Beogradu ne može da obezbedi kontrolu na svim biračkim mestima, meni ostaje to jedno pitanje i ja bih vas zamolila da mi objasnite. Zbog čega je onda važno imati sve lokalne izbore u istom danu? I da li to onda stavlja još veći pritisak na kontrolu izbora? Pa evo, sad ste pominjali to nekog gospodina koji je glasao u jednom gradu, pa sad glasa u drugom. Zbog toga je potrebno imati lokalne izbore u istom danu. Kao u Turskoj. Turska je ogromna zemlja sa ne znam ja koliko hiljada lokalnih samouprava i imali su izbore sve u istom danu. Onda nema preseljavanja stanovništva. I zato je to suštinski problem. Znači, ako oni kažu izbori će biti 2. juna, a kako da vam kažem, taj datum su oni odabrali. Jer je Šapić podneo ostavku da bi upravo napravili tu dinamiku. Isto kao napravili kompromis, inače su nudili onaj ludački 28. april. Pred raspuste i uskršnje prvomajske pravde. To bi tek značilo da se pravi razmak između pre svega izbora za grad Beograd i izbora za gradske opštine. A je li onda trebalo reagovati kad su lokalni izbori prvobitno podeljeni na 2 dela? Dakle, da li je ovo zakasnela reakcija opozicije? Što tada nisu rekli? Reagovano je, ali kako da vam kažem, imate sada tu 2 mogućnosti da reagujete. Da kažete ovo je prevara i u ovoj prevari mi nećemo da učestvujemo, što je po meni... A učestvovali smo u prvoj turi? Sasvim legitimno. Pa vidite, učestvujemo u tim prevarama već 12 godina. A druga mogućnost je da kažemo mi nećemo da učestvujemo u ovoj prevari, ovo nisu izbori, ovo je šarada. Je li to važi za Beograd ili važi i za ostatak lokalnih izbora za koji ne znamo kada će biti?
Pa važi za sve, jer pa znamo kada će biti. Pa ne znamo za ove druge. Pa znamo vremenski okvir. To mi je kao pesma Arsena Dedića Izabraćeš gore. Bojkot je jako skup i rizičan. Ako mogu kratko samo da kažem o tim rokovima, pošto mislim da gledalcima to uglavnom nije jasno. Znači, za gledalcima mnogo toga nije. Imali smo jednu neobičnu situaciju 2020. godine. Te izbore je većina bojkotovala, ali znači tada je donet ovaj sad izborni zakon za koji predsjednica kaže da je on, ne znam, upisan u kamenu na Sinajskoj gori i da ne može se menja. Ta izborni zakon je donet u februaru 2020. godine. Već u martu su raspisani izbori za april, pa su zbog korone pomereni na 21. jun. Znači, i sada kada ističe 4 godine od konstituisanja lokalnih skupština, one su uglavnom konstituisane u julu i u avgustu. I sada zbog te jedne vanredne situacije ispada da mora po svaku cenu da većina lokalnih samouprava u Srbiji ima izbore u vreme školskog raspusta, u julu i avgustu. Kada to znači da vi stotine hiljada birača dovodite u situaciju da ne mogu da izvrše svoje biračko pravo, da moraju da glasaju. Ne može se prihvatiti to, sram ih bilo, idu na odmor, lenštine i tako da. Zato što biračko telo opozicije je malo opuštenije, da ne kažem blaziranije, dok oni jako dobro disciplinuju svoje birače. Ima pravo da ide na odmor kad je njegovo dete na raspustu. U ostalom, ova država deli desetine, stotine hiljada nekih vaučera i motiviše ljude. Šta to treba da znači? Da zbog izbora propadne turistička sezona. Mislim, to je... Teško da će iko odustati od mora zbog izbora. Ne mogu to da zamislim. Izbori ne treba da budu u julu i augustu. I tu sad postoje dve mogućnosti. Jedna je da se promeni jedna jedina brojka u zakonu, to je zakon o lokalnim izborima, član 31 stav 1, i tamo piše da se izbori raspisuju najviše 120 dana pre isteka mandata. Ako se napiše 150 dana, onda do 18. aprila mogu da se raspišu izbori u svim lokalnim samoupravama za isti ovaj dan, 2. jun. Znači, ima još dve nedelje. Znači, vi kažete, moguće uz tu jednu izmenu. Ana Brnabić zakaže sednicu parlamenta, oni se dogovore i promene umjesto 120 dana, 150 dana u članu 31 i imamo izbore istog dana. Ako oni to ne žele, ako tvrde to je sad jedan božanski zakon koji nikako ne može da se menja, može da se donese specijalni zakon po kome bi svi izbori, uključujući i ovi beogradske, bili u septembru kad im je i vreme. Hajde sad da malo popričamo i ovom bojkotu, zato što mislim da je to važno. Na jesen, a ne u sred. Vi kažete bojkot može biti jako skup. Bojkot je uvijek rizičan. Da vam kažem, on ima efekte. A jel ga razume? Jel razumete te nagoveštaje? Izbore su nelegitimne ako vam recimo ne izađe makar polo biračkog tela. Što se desilo 20. tako da je to bila neugodna pozicija i za predsjednika Vučića i onda smo brzo dobili naredne izbore, odnosno izbore nakon koje on, one koje njega predstavlja u vladi, oroči unapred, što je malo unižavajući položaj. Ja gledam i od 2022. godine imamo svake godine izbore. To malo dovodi do zasićenja. Kad idete u bojkot, vi ne učestvujete u kontroli biračkih mesta, onda tek mogu da transferišu biračku telu. Ali šta im ostaje onda? Ako im se ne ispune uslovi, govorimo o opozicionom bloku, ako im se ne ispune uslovi... Onda nemaju druge. Da idu na izbore. Da ne idu na izbore. Da ne idu na izbore. Da ne idu na izbore. Sa svim tim rizicima koje pominjate. Ako vi ultimativno tražite tri stvari, vi ćete ili ići na kompromis. Ja mislim da će ipak... Ali vi kažete, izlazili smo koliko već prethodnih 20 godina, 12, koliko ste rekli? Pa nije bilo ovako. Da vam kažem, ovo je, ovo što Zoran govori, imenjak, dva Zorana s tobom, ja mislim da će ovo na nešto dobro izaći. Na neku Zoru, a? Tako je, da će ipak nekog i oko trećeg uslova kompromisa u posljednjem trenutku biti, jer je onda to nešto što vi ste učinili i što u mnogoj meri amnestira ovu praksu koju ćete inače i dalje negovati da prebacujete okvir tematski, da šetate biračko telo, da, pazite, počinete razgovore u ponedeljak, a u sredu je, sutra je vreme, juče za sutra, organizujete tu stvar, a onda recimo sa svim ovim mogućim trošenjem vremena vi praktično
konačno suzite kampanju na manje od dve nedelje. Da, žao mi, nismo imali vremena da pričamo o tački broj 2, taj famozni RTS, a misliti da je to jednostavno je možda naivnije od misliti da su ove dve tačke jednostavne. To je mnogo naivno zato što oni imaju jednu vrstu na svojim političkim akademijama sticanjem ove znanja, kako ćete idete ad hominem i ad bakulem, batinom na čoveka, recimo na gospodina Alimpića, i kako ćete, recimo, da dezorganizujete raspravu, što ćete pokazivati slike i napravit ćete atmosferu opšte larme. To smo stalno gledali. Mnogo hvala. Tako da vidjet ćemo. Biće očigledno prilike da se družimo i da sačekamo ovu sredu i da vidimo šta će sreda doneti. Hvala najlepše na ovom. U prvih normalnih izbora koji će biti... Kad? Jednog dana. Jednog dana, možda 26. 7. godine. 26. 7. Dakle. Hvala vam. Prijatno. E sad idemo na priču dok su za stanovnike Niša pucke, za Beograđane su kokice, šolje ili renka za Šapčane. Teško je pronaći kraj u Srbiji koji nema bar jednu specifičnu reč po kojoj su njegovi stanovnici prepoznatljivi. Peratonica, Kvrce i Gornjak. Ako ne znate šta to znači, onda ne poznajete jezik pravih Novosađana. Stanovnici Novog Sada su sklopili svoj sleng koji razume baš svaki gari, dok su za poneke dođoše novosadski jezički dragulji i dalje nepoznanica. Za Novi Sad je sigurno najpoznatiji gari. To je recimo pandan beogradskom ortak. Novosađani imaju dosta slengova za da označe neka mesta koja su specifična i kultna za Novi Sad, kao što je Đava, to je Petrovaradinska tvrđava. Niko neće reći ili retko će reći železnička stanica, svi će reći Ž stanica. Kada kažu, na primjer, Novosađani bulevar, to znate da je bulevar oslobođenja. Iako Novi Sad ima dosta bulevara, ali jedan je bulevar. Što južnije nije tužnije, već samo drugačije. Pa tako građani Užica izgovaraju različite uzrečice. Ja, na primjer, volim da koristim onomad. Ja koristim najčešće ene, eve, pa kone. Kone, komšija. Vezujemo malo u Užicu, u Požegi i tako. Evo eno komplet lepinja. Uzni si pucki, još su vrući. Iako je samo 30 km od Niša, Aleksinac je poprimio lokalizme svojih komšija. Skurnja je u suštini šala, samo neki viši stepen. Vama verovatno prvo vas asocira na tepanje u smislu obraćanje nekom odmila, ali tepanje, pogotovo sa tim akcentom, to je kod nas tuča. Džopke su u suštini garderoba, odeća, ali to se više koristi onako u žargonu kad kažeš nekom kao šta će ti toliko džopke, nemoj da kupuješ više džopke, ne znam šta će sa džopkama. Učiteljica Vesna Irotivić kaže da se najviše brine zbog lokalizma sa interneta, šera, lajka i riposta. Sada je opasno što je digitalni rečnik. Digitalni rečnik ušao u svakodnevni govor. Više vam niko neće reći, pa čak ni u medijima, da je morao da zamagli snimak ili fotografiju, već da je fotografija ili snimak blurovan. Niko vam neće reći da je video poruku, već da je samo sinovao. Svi književni kritičari će se složiti da jedan Borisav Stanković, Stevan Sremac ili Ćopić, da zapravo njihova umetnička vrednost njihovih dela upravo se zasniva na toj autentičnosti, lepoti pisanja, raznolikosti u izražaju. Prema rečima naše sagovornice, naši sugrađani bi trebalo da se prepuste u običajnom načinu govora, jer negujući sopstvene lokalizme, obogaćujemo celokupan srpski jezik i kulturu. Anđela Janković, Televizija Nova. Alarm za buđenje kulture koji je uz zvuke fanfara Beogradska filharmonija uputila Ministarstvu kulture ima za cilj da nadležnima skrene pažnju na loš materijalni status njenih zaposlenih, ali i da pošalje jasnu poruku da društvo kome kultura nije važna nema nikakvu vrednost. Prva flauta Beogradske filharmonije Marina Nenadić podsjetila je da akcija upozorenja traje punih godinu dana, da su za to vreme odgovori nadležnih začuđujuće šturi, a najvažniji zahtevi orkestra su raspisivanje konkursa za novog direktora filharmonije, izgradnja nove zgrade i kao najvažnije hitno povećanje plata muzičara koje su među najlošije plaćenima u Evropi.
Ono što se sad vraćamo ponovo, to jeste egzistencija muzičara. U Beogradskoj filharmoniji to jesu plate, ali ne samo to. Filharmonija se sad trenutno nalazi na jednoj raskrsnici. Mislim da to moramo sada da stvarno vrlo glasno ponavljamo. To je orkestar koji je izgubio 20% svojih članova u poslednjih 10 godina. I on mora... Zašto? Prosto zakon o nezapošljavanju nam nije dozvolio da mlade ljude... Ljudi su odlazili u penziju? Ljudi su odlazili ili u penziju ili tražili nova radna mesta. Jel se to dešava? To sam htjela da vas pitam. Da li se dešava odliv muzičara zbog egzistencijalnih problema? Kako da ne? Kako da ne? I to je ono... To je možda čak sada i ključ svega. Zato što mi slavimo 100 godina postojanja filharmonije i gledamo u budućnost i... Mi kao orkestar možemo da gledamo u budućnost samo ako su tu stvarno kvalitetni ljudi